tome, ja ću sada da vam pokažem ovaj aparat. To je prvi aparat koji je bio u moje vreme, a to je bilo znači iza, odnosno još u ratno vreme. Taj aparat ima isto što i svi ovi aparati danas imaju. Postoji jedno pravilo koje važi za sve aparate, bez obzira čiji je proizvod i čija je koja je to tehnologija. Svi moraju biti mirni u trenutku ukidanja. Zašto sam ovaj aparat donao? Ovaj aparat je mene inicirao kad sam bio dete, kao jedna čudna kutija, kao nešto što je za mene velika tajna. Tako sam počeo da razmišljam na tu temu i što sam više upoznavao tehnologiju i što sam više upoznavao funkcije aparata, ja sam dolazio do zaključka da sve manje znam i da trebam još više i dublje da učim i da čitam. I naravno praktično da se osposobljavam. Pre nego što pročitam ovo što sam spremio, hoću da vam kažem da sam željan sam. Ja sam sada penzioner, imam 24.000 dinara penziju, prihode nemam nikakve, prema tome, ali bih želeo da napravim jednu izložbu samostalnu koja bi pokazala i onaj period socijalizma, čak i komunizma, i ovaj današnji, kako ga ja vidim, ali bi zato predložio da neko koji je nadležan o tome razmisli. Pa ako želi da to uradimo, možemo da uradimo. Ako ne, onda svoje dokle stigne. Ja ću sada pročitati ovaj tekst koji je objavljen na internetu, ali je, ovdje sam ga, skratio sam neke stvari koje nisu za večeras važne, ali saslušajte. Ljuba Bončin je bio naš komšija. Selo Borovac, moje selo, je razvučeno pored Timoka sa leve strane. Baš tako, dve, tri familije čine komšiluk. U našem komšiluku nije bilo druge djece. Mislim, skraćeno je, pa zbog toga moramo ovako. Letnji dan, ljudi u polju, ja preko puta kod Ljube Bončinog. Pomagao sam Ljubi i učio veštinu pletenja. Pričao mi je kako je korpe prodavao na vašarima u Timočkoj krajini. Kažu da je Maloizvorski vašar na dan rođenja kralja Petra II. Ko hoće to može da proveri, ali ja sam to dobio od seljaka. Ljuba je bio prijatan, govorljiv i uvijek nasmejan. Obično kad je neki praznik, dolazili su kod njega na šišanje ili u dešavanje za igranku mladi momčići i pokoji slobodan strelac. Znali su da Ljuba ima fotoaparat i da ima neku sliku koju bi samo nekome na velike molbe pokazao i to brzo za trenutak. Uvijek je prema meni okretao leđa i ja nisam mogao da saznam ko je na slici. Jednog dana kad je skoro bilo, kao da je skoro bilo, dođe kod Ljube Mile Stevkin, tako se zove. Visok, lep, kosa tarzanka, kačket na potiljak, veseo, iznenada reče. Daj mi onu sliku. Ljuba se malo zbuni, zastade i reče: nemoj da vidi deteto. Mile uze sliku, poglede iz nekoliko uglova i reče: što da ne vidi, neka vidi koga čeka.
Okrene prema meni na slici je bila devojka bez kostima na oboli Timuka. Na prvi susret sa aktom i saznanje da je to mogla fotografija da smesti u džep, ostade kao još jedna zagonetka. Tako sam počeo. A te zagolicala slika. Hvala da ste se bili iskreni i podelili sa nama. Ja bih samo još nešto se nadovezao na ove reči mog majstora Dragiše. Sve on to lepo rekao, da je otišla tehnologija, tehnika i sve to. Ali on meni nešto još pričao, da kaže, najlakše je pritisnuti dugme. Sve ono pre toga i posle toga je velika ceremonija i umješnost. Hvala vam svima. Hvala vam mnogo. Izvolite, gledajte. Da nas da nisam vidio ne bi znao, on mi po svakor na nas. Na vreme, uvek samo potpisao. Što da ću da pišem? Što da pišem? Vida se, da je isto, isto. Takođe, takođe. Jedno mi je poslao poruku sutra. Sutra? To baš lično. Gore, dojko, devoj. Što da se potpiše? Kaži nešto, to će se potpiše, želim. Evo, 39. izložba Dete je otvorena. Reci neki tvoj utisak u vezi nje. Pa, ja sam moj utisak rekao na prošlom otvaranju 38. izložbe, ali zadržavam pravo da ga ponovim, da je velika stvar, evo 39 godina kad smo ti, Dragiša, ja i još mnogi drugi započeli da organizujemo izložbu na temu Dete. To je bila tema retka u to vreme, a i sada. I dobro što se održala ovoliko godina i što je Raša se uhvatio da organizuje i dalje i posle, eto tako da kažem, raspada tog nekog kluba kakav je bio ranije. Dete je interesantna tema jer dete je simbol radosti, simbol tuge, simbol sreće i nesreće. Kažu stari ljudi koji se bave fotografijom, pa eto i mi, ja sam naučio da fotografija, ako je dobra, mnogo bolje kaže nego što bilo kojim rečima može da se opiše neki tužan događaj, neki srećan događaj, neko lepo dete, neko dete koje je u igri, u trčanju, u žalosti, u smehu. I evo i tu kad pogledamo, simbolika dece, radost i tuga i žalost kad pogledamo i ova nagrada zlatna koja pokazuje da je tema dete i tema dete zahvalna tema i dobro da smo održali, a ujedno i dobra i teška. Deca su tu u igri, deca su u žalosti, deca su u sreći i kvalitetna fotografija mnogo vredi. Pre neki dan sam u Blicu video jednu fotografiju, sad ova nesreća migranti kod Hrvatske u Blatu, deca i brat i sestra. Zaista kvalitetna fotografija, ne tehnički, nego koja je to poruka i kad čovjek vidi tu fotografiju ne treba mu nikakve reči, ne treba niko ništa da mu opisuje. Znači, ta tema je zahvalna i ja sam zadovoljan što, evo, Raša organizuje ovu izložbu i što ima zaista izvanredan katalog, kvalitet, to i ovaj čovjek koji govori u ime žirija,
u ime organizacije FIAP-a, da je zaista velika stvar, iako drugi rade samo na disku, Raša je ušla uz pomoć grada, da štampa stalno kvalitetniji katalog nego ikad što smo mi imali prilike da štampamo. Mi smo to radili sa fotografijama montiranim primitivno, ali i to je bilo ono vreme uspeh da uopšte ima nekakav katalog. I to je neki dokumenat ostao. On je ostao, ja imam komplet svih tih kataloga i ti verovatno za 30 i nešto godina pre nego što je Raša započeo, i ti katalozi predstavljaju neku istoriju. Mi smo tad imali i dijapozitive, sad to više nije interesantno. Jeste, crno-bela fotografija nam je bila u srcu. Nekako ove u boji jesu one lepe na oko, ali crno-bela fotografija i ovi majstori fotografije koji znaju šta je fotografija, oni su pristalice crno-bele fotografije. Tako da je ovo dobro, ja sam zadovoljan i sa velikom pažnjom pratim sve izložbe. Ja mislim da sam bio na svim izložbama i pre toga i sad kad Raš organizuje. Ja sa uživanjem okrećem i gledam katalog, gledam te fotografije i ostale izložbe na visokom nivou, ali ovo sa temom dete, i to je meni, jer sam i ja tu dosta nekakav fotoamater druge kategorije, pa sam i ja pravio fotografije sa svojom decom, sa dijapozitivima, i ja volim tu fotografiju i volim tu temu dete. Hvala lepo. Pa će obrišiti, da mi počinje da raša ovdje putivino, bolje nego katalog.